Znači, njena privreda napreduje, prihodi su neverovatni od ovog rata u Izraelu, su zaradili neviđene količine para, jer je cena nafte skočila na $74, zaradili su ogroman novac. Mislim, na svakom skoku oni, mislim da za jedan dolar skoka zarađuju milijardu evra ili dolara mesečno. Znači, kad jedan dolar poskupi nafta, oni imaju više u budžetu milijardu. A sad je poskupio sa 50 na 74, znači 50%. I što je to? Znači, ova strana dobro je ekonomski stoji, pobeđuje u ratu, stvara nove saveznike, širi uticaj, ali tako, sad će dobiti još jedno izgleda bazu, tako, pomorsku bazu će dobiti i šire svoj uticaj, a ova druga strana tone. Znaš, Amerika stvarno sad liči na ono, kako beše ono, brod ludaka, mislim, tamo stvarno, mislim, kad gledaš tu američku političku scenu, to je opšti haos sad. Sad je glavni problem, senatori i kongresmeni iz demokratske stranke su protiv pomaganja Izraela. Zato što tu ima puno Arapa, ima crnaca. Da, mislim. Čak povlače, prave neke dopise da povlače podršku Bajdenu za, eto, kao kandidaturu. To su države Minnesota i još neke koje su takozvane plave. Tlaib se preziva, ona je Palestinka. Mislim, ona je baš Palestinka, ali i ovi koji su, što kaže, obojni. Tako da je, tamo je potpuni haos, mislim, znaš, ovoga. Bajden je, oni kažu da, kaže, mrzimo Trumpa, ali Bajden je uništio ekonomiju Amerike. Znaš, on jeste uništio ekonomiju Amerike potpuno, ovim svojim ludačkim potezima, to forsiranje te zelene agende, znaš, ovoga. Ima jedna dobra vest, vidim da električni automobili izumiru prirodnim putem, znaš, ovoga. Ford izgubio ogroman novac na električnim automobilima, kaže, prodaje neprekidnom padu. Niko neće više kupi električni automobil, tako da ta isto agenda, jer to je agenda, električni automobili su agenda, to nema nikakve veze sa tehnologijom, bilo čim, besmislena potpuno priča, bilo od početka jasno da je besmislena priča, ali je bila agenda, ja mislim da je agenda bila takva da ljudi pređu električne automobile, pa im crknu baterije, ne mogu više kupe automobil i onda ostanu bez kola. Ja sam sad slušao, išao sam nešto u Istru, i slušao sam radio Slovenije, nacionalni, u kome su 10 minuta prenosili nekog komesara Evropske unije koji objašnjava da u 2035. neće vam trebati privatni automobil. To je, Boga mi, trajalo, pa na slovenačkom, pa na engleskom, pa na slovenačkom, pa na ovom. Znači, to je ta agenda, šta će vam privatni automobil. A tako. E, to je ta agenda koju mi hoćemo. Jer kad uđemo u Evropsku uniju, mi ćemo to isto da morate da poštujemo. Znači, mi ćemo zabraniti...